I zdravo svima i dobrodošli u moj kanal, danas sam tu sa Dunjom. Ćao. I danas ćemo snimati video, otprilike da odgovaramo neke komentare i ujedno i da se ja našminkam, zato što nam je plan da idemo negde dalje i to da ćete vidjeti u narednim videima. A ja danas sam odlučila malo da se šminkam pred kamerom, tačnije da vam pokažem koji su moji to go-to proizvodi kada želim brzo da se spremim i kada koristim prečice. Taman, dok se ja šminkam i tako to, ti možda nam postaviš neka pitanja koje su ljudi najčešće postavili. Prvo pitanje je kad se vraćam u Italiju. Pa meni počinje fakultet ranije, počinjem u septembru, tako da ili krajem avgusta ili početkom septembra, zavisnosti od datuma, ne znam kako to pada. Dobro, dok ti tražiš drugo pitanje, ja da vam pokažem što danas koristimo. Kao što znate, ja uglavnom koristim sve Maybelline proizvode, ali ono što sad imam tu isto mi je bukvalno letnji hack, jeste 4-in-1, 4-in-1 Perfector, koji zapravo, sad ću da vam tačno pročitam šta piše na kutiji, šta se ima unutra. Znači, primer, puder, concealer, kao BB krema, i zapravo jedina stvar koja vam treba za kožu, tako da ja sam uzela nijansi light medium. I sve što radim, možete sad ovo raditi i sa četkicom, ali pokazat ću vam na jednoj strani, recimo na ovoj. On mi je super, tu mi je ogledalo, pa se gledam. Super mi je zato što je jako lagan za leto, menja mi da ne moram da koristim milion proizvoda, posebno kada negde žurim ili recimo Dunja i ja zajedno treniramo, ima i tih pitanja vezanih za teretanu. Tako da ako idemo negde odmah dalje ili nešto, pošto ja gledam kad završim teretanu, onda mi je super vreme za snimanje i tako to. Tako da neretko ponesem tri proizvoda koje ćete vidjeti, sad ja pokušam da našim sam jednu stranu. Ali ja obično na kraju, znači uzmite bilo koju četkicu koju koristite za lice, prođem ovako i utapkam i stvarno mi bude super. Ne znam koliko se vidi na samom snimku, snimat ću Reels u narednim danima. Da, da, vidi se. Pogledaj. A posebno je lagano. Mislim, sad može i tamnije da se stavi, tako da izgledate preplanovo. Ali za sada, dok nisam skroz pocrnela, ja stavljam ovo. Neki savjet za liniju i za treninge. Pa šta bi direk? Šta jedeš? Donje, ja smo posle 100 godine. Smo ikad ranije zajedno išli u teretanu? Pa, u glavi mi da jesmo, ali... Ali ono, kad odemo na more, pa tamo tih 5 dana. Ne, sad sam krenula zajedno da treniramo, onako lagano, ništa sad previše, malo kardio. Pa da, ne, na početku smo išli svaki dan, tada smo se baš iskripovali, ali sad smo smanjile i mislim da je sad ovo normalno, možda malo da pojačamo. 3-4 puta nedeljno i u principu pazimo, ja to joj kačem na Instagram, 80% da je, da kažemo, čiste, zdrave, iskrene i 20% rođendani slavlja, torte, oblande, vikendom i tako dalje. Dok ti pronađeš neko drugo pitanje, ja ću uglavnom da vam pokažem jedine tri proizvode koje ću danas stavljati. Drugi proizvod je Tattoo Brow, ne znam da li si uprobala, ovo je novo od Maybellina i ovo je najbolja moguća stvar. Postoji u tri nijanse, ja koristim ovu Medium Brown, koju kada otvorite, znači on izgleda ovako, nadam se da ću ja to smanjiti, a sa druge strane imaš ovu četkicu. I mnogo mi je cool, evo ja ću se malo ovako približiti, što ja ga stavim ovako na početak, malo jače, i onako fino zaližem i obrve isto. I onda sa četkicom ovom izlačim zapravo tu boju, tako da izgleda kao da imam dlačice. Sad ću udarim ovu obrvu, pa ćeš ti da vidiš najveću razliku. Da, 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 jeste. Kao senčenje neko izgleda. Pa da, kao da senčiš, ali sve imaš u jednom proizvodu i na nekim ima sunđerčić, a na ovom su kao ove dlačice. Tako da mi fino onako napravi efekt. Da, ali vidi se stvarno razlika baš. Fino i meni se sviđa što je brz proizvod, jer zaista tokom leta i neka naredna putovanja, to sam sve odlasi sa društvom, gde vi stvarno nemate sad vremena da sedim kao što inače imam preda da se snimam ili tako nešto, pa da imam previše vremena prosto za šminkanje. Ovo su sve različite nijanse, ali da? Da, imaju tri različite. A ovo je 0-0. 0-0, ovo je 0-4 Deep Brown. Zavisi sad šta želiš. Imam neke delove obrva gde mi fale prosto dlačice i onda tu stavim tamniju. A vam mogu svetliju, možete samo nađete svoju nijansu i to je to. I šta sam htjela još? Da, uglavnom su ljudi pitali šta je neki go-to proizvod tokom leta bez kog ne možeš kao da ideš napolje. Kao kad bi samo jednu stvar birala, šta je to? Kod mene je to maskara. Maskara, znaš šta reći. Zauvek ja sam ljubitelj Maybelline maskara milion godina, znači Dunja i ja, ono kad smo bili mlađe, uvek, oni smo imali milion različitih i sve su mi bile dobre. Nova sad koju stavljam ovog puta jeste Sky High, nju sam i ranije koristila uglavnom za donje trepavice, ali sa njom mi se jako sviđa efekat, s tim što je sad već moja stara, još da je skroz zamazana. Ona ima ovako tanku četkicu, čak ovako da vam snimim kao prava blogerka, evo vidite. Tanku, idealna mi je za donje trepavice i idealna mi je kada želim taj neki prirodan
fazon da napravim, znači mi treba biti skroz nisu na gori i da se onako pune maskare, baš da se vidi, već da su skroz lagane onako za leto. Meni je bilo super recimo na moru, znači kada želim da napravim neki efekat u toku dana, da je opet kažem prirodno, a da meni najviše trepavice, to je najviše, sad ste vidjeti, delovat će onako da sam mnogo sređenije nego kada sam bez. Znači ja već čim stavim ovaj prvi slov. Pa jeste, ja samo maskaru stavljam skoro kad izlazim iz kuće. Pa da. Prvobitni plan je bio taj da se Dunja zajedno šminkam ili čak Dunja šminka mene, ali je Dunja išla kod kozmetičara i rekla da se danas ne šminka, tako da to preskačemo. A ja sam onako želela nešto stvarno jednostavno što će da bude ljudima korisno, kako da se tri proizvoda vi postignete taj efekat prirodnosti, bez ničega. Naravno da vi sad možete dodati bronzer, highlighter i tako nešto, ali to nije nešto što ja naprimjer stavim ujutru, nebitno da idem da prošetam Bostona ili da ne znam, odem do prodavnice ili na kafu sa drugaricom, stvarno ne radim full glam make-up, već je maskara prva stvar koja mi je ono najbitnija. I ukoliko ne želim da se sunčem niti bilo što slično, ovi 4-in-1 mi najbolje stvari kao. Jedna od pitanja je isto tri stvari koje moraš da nosiš u torbi, koje su kao za svaku torbicu svakodnevno. Inače. Pa da. Pa kao, ajde ako podrazumijem. Ali telefon se ne računa. Ej, to. Da. Bez telefona, ključeve i tako toga. Ne znam, meni je uvijek sjaj za usne. To mi je ono mast, znači to moram da nosim. I moje se trenutno torbi, pa nemoj da vam pokažem, obvijeli ste ga milijon puta. I ne znam, šta ti još nosiš? Još dve stvari ti pa. Pa ne znam, šta mi kao da moram? Pa ne znam, ja olovku za usta uvek nosim, sjaj. I treća, da nije šminka možda. Kao maramice, na primjer. Pa ja nikad nemam maramice. Pa nije da isi. E, žvake. Žvake. Eto to. Zato što ja, meni je najvažnije, mislim koliko god će to nekom zvučiti, ne znam kako, ali mrzim kada su mi suve usne. To je neka stvar koja nije važno da li imam matte karmin ili nešto, prosto volim da tu imam sjaj. I ja obično nosim nude karmine i nude, taj sjaj. Oni Maybelline Gloss, ubacit ću vam sliku svako da vidite koji je. I nekako to mi je lagano skoro, zato što se nekad desi da izađem iz kuće recimo u 2 i da se ne vratim do uveče. I onda kao kako da podigneš taj izgled na novi nivo, ja samo stavim sjaj, ono se lepo sije uveče i zlate super i to mi se stvarno sviđa. Jedno pitanje je isto, gdje ćete na letovanje? To su planovi, daj. Letovanje sad već i jun. Da. Počeš ti prva da odgovoriš. Pa, pošto ih nema, možeš ti da izračeš. Pa, ja sam to već rekla u onom vlogu, ali svako ću negdje sa društvom da putujem. To i dalje, ne znam, plan naravno. I u Tursku sad kraj meseca. A za kasnije nemam pojma. Da, mi smo trebali imati na milijon drugih putovanja, međutim desile su se razne stvari koje su se dogodile, kao monsun i poplave, zemljotres i tako dalje. Tako da sam i odlučila za sada, ne planiram ništa. Šalim se, ne, mnoga putovanja su se odložila za septembar. Koja su van Evrope, ali za ovo sve to što je blizu, sigurno idemo negde u juliju, avgust, mislim će to biti ono puni meseci putovanja i tako dalje, tako da vidjet ćemo još uvijek. Postala sam ona nađa koja ne planira toliko puno i želim da imam, znaš ono kao neke bitne stvari, imam knjigu koju trenutno čitam, laptop mi je uvijek spakovan i tako dalje, da sutra ako odlučimo da idemo, idemo i to je to. Inače, moj taj get ready with me bi izgledao ovako i generalno to bi bilo to. Jedina stvar koju mogu da dodam, s tim što ovdje nemam sad obuva, imam ovaj providan, jeste lifter gloss koji, kažem, nosim u torbi, tako da ga trenutno ovdje ne imam. Da, ja uvijek vidim ovoj tvoj torbici. Da. Ovo je providan. Imam u svakoj torbici po jedan. Imam u kolima, ono za ne daj Bože. Zato što kažem, to je neka stvara, stavim maskaru i sjaj i to je to. Dodam ovdje obrve, to mi se sviđa kako izgleda i što se tiče kože. I stvarno, to je to. I mnogo mi je drago jer sam ovo leto nekako pojednostavila stvari koje koristim. Gde sam zapravo u jednom proizvodu dobila i primer, i puder, i korektor, i BB krem, sve. I završila to. Uglavnom, koje još pitanje imam? Da li će Dunja snimati još videa? Pojela me zbunjena. Pa, mislim da hoću, ali realno ne još. Mislim, možda kad se vratim u Firencu. Ovdje nemam šta ja toliko da snijem da nešto radim. Ko, snimaću ali za 2-3 meseca. Pa nije, nego sad ne radim ništa, sad ja mislim pretjerano zanimljivo pa da to snimam. Meni je zanimljivo sa putovanja da gledam kao druge ljude. Dobro, ali opet. Da, pa vidjet će. U svakom slučaju, meni su zanimljivi ti svakodnevni vlogovi. Meni se sviđa što su ljudi, na primjer, kod mojih videa zavoli oni iz Milana. Da ti vidiš jednostavne stvari koje ti sam radiš, kako slažeš stvari iz frižidera, do toga, ne znam, ja nastavljam veš da se pere. Mislim, bukvalno te neke sednice, kao to je stvarno svakodnevni život. Okej su putovanje i sve to, ali opet, to nije svaki dan. Pa jeste. A da li Dunja i dalje trenira odbojku?
Pa, dobro pitanje. Što? Pa ne, zato što sad u Beogradu treniram, mada kako se završi sezona, tako se i prekidaju vremenom treninzi, ali trenutno sam trenirala do sad, sad imam opet pauzu i pa bih htjela da vidim u Italiji opet. Da li će moći? Treći, drugi put da vidim da tamo treniram. A čekaj, ali ćeš moći ti tamo zbog italijanskog? Kako pa, se kaže? Pa što najgore, taj trener kog sam ja upoznala ne zna reč na engleskom. On zna samo italijanski, ali ja ne znam toliko dobro. I onda je bilo možda dve, tri devojke koje znaju engleski i onda one tako prevode, ali pošto je to trening, ja razumem šta treba da radim, naravno. Oni pokažu vežbu i sve, ali sad za bilo koje... Pa nisam još došla tu, ali za bilo šta što treba da više za bilo šta što treba više da objasni trener, malo je problematično. Pa dobro. Pa ću da vidim, ali eto, nije toliko problem. Do tad trenira ovdje, ovdje trenira i u teretani sa mnom, i onda ide na odbojku, i onda odbojka na pesku, i onda 16 drugih stvari. Tako da ne znam što bih rekla, još je malog bosa na šitu. I da, ljudi su pitali da li te bosan prepozna kad si došla. Pa sad jeste, zato što sam bila u aprilu, ali ja mislim da kad sam došla u aprilu nije baš stvarno bio siguran, pa ne znam. Ja kad sam došla, ja njega nisam prepoznala zato što je bio ogroman, iskreno. Dobro, da, Dunja se razočarala. Ona je bukvalno stigla u Beograd, vidjela je, znači, psa Bostona koji je porastao, naravno. Prvo su, no, što ste mu radili, što je s njim, ovo nije taj pas. Ja sam samo ušla ovako... ga pogledala i sam zarekla šta ste mu radili. Nisam se ni obradovala zato što je skroz drugačije gledao. Mama ga je nagojila, u principu to je priča. Ali ne, ne, nego je on malo još uvijek lud. To ćemo da vidimo, pričali smo kao da li je potrebna dresura. Ja iskreno mislim i da nije, ali nije kad je sa mnom jer nekako zna. Realno, ovdje se baš ponaša onako po PS-u kako treba. Međutim, kad je kod kuće, on misli da je on glavni, da on ako želi da otkine mame ružu, ako da, želi da se popne s prljim šapama na krevet, on će to da uradi. Ako mu neko sedne na mesto od gostiju, mi to kasnije tek vidimo jer on hoće pa reži ovo, ono i tek kasnije legne zapravo na istu to mesto. Eto, to slavila sam je sad rođendan pre neki dan i to je bilo pitanje kako je bilo za rođendan. Sve je bilo super, Boston je poludeo jer kao dakle gost ima pravo da sednu baš tu gde on leži, znači bio je nemoguć, a pas prosto ne može da priče, ja ne mogu da znam da li on sad želio pomeri gosta jer bi on tu da legne, da, znači bilo je presmišno. I onda kad je uspio pomeri nekoga posle 10 minuta, onda je on tu legao i kao okej, okay, to je to. Ali uglavnom što se tiče rođendana, ja sam generalno osoba koja voli da ih slavi za razliku od Dunje. Dunja je slavila, kako se rođendana slavila? Do tipa 10. godine sam svaki, posle 10. mislim nijedan i 18. rođendan i to je to. Dobro, ali to 18. na nagovor meni mama, jer prosto meni je žao, meni je cela poenta toga, znaš ono kao pa se malo središ, pa pozoveš društvo, pa uživati i tako dalje. Zašto? Ne volim, prosto nemam objašnjenja, ali ne volim. To je, bukvalno ljudi u mom okruženju su, znači, jedva čekaju moj rođendan, ali kad je njihov, ne, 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 oni će opušteno, ne znam ja, što sve radiš za rođendan? Mi smo uvek putovali rani za moj rođendan i to je skroz drugačije iskustvo, gdje ja stvarno, nije da zavolim, ali volim da smislim šta ćemo da radimo za moj rođendan, za taj dan specijalno. A nekako od nekog perioda, prosto ne znam, nisam to voljela, nisam voljela da duvam, joj ona, kad se peva rođendanska pesmi, ona pesmica, to mi je nešto najgore na svijetu. Zvarno? Mrzim to. Ja već vidim pol ljudi i moram da napiše da se slaže sa Dunjom da mrzi rođendan. Još za moj rođendan za 18, sjetim se, vi ste pevali, ima snimaj da ja ovako radim kao brzo i ti. A ja tipa dodajem, moram danam dugo, da. Živiš ti. Ove godine je meni samo bila bitna stvar, ja nemam tenziju, da nemam cupcakes da se mečuje u boji sa tortom, a 600 balona. Ne, ja ničem nisam razmišljala. Sjećam se da mi iznenadila sa balonima, to nisam ni očekivala, bili su prelepi. Nisam ni videla. Nije, pa videla sam. Balone kod nas kući. Jo, nisi mi donela. Pa želim posle ovog videa da snimam što sam sve dobila za rođendan, tako da to će se desiti za koji dan. Tako da ću doneti balone. Zamisao mi je bila samo tako da se družimo, da bude porodično, lepo i stvarno jedan od najboljih rođendana gdje ja od stresa nisam osjetila. Najgore što bila... sam sve ja radila. Da, to mislim nisam ja, ali Dunja, prvi mama, put, tata, da smo mi više nego kao nađa za rođendan. Da, i ono što je bilo super jeste što niste mi iznenadili, pošto je bila jedna od ideja da dovedu bend. Ja međutim da bi se ja ubila. Jer meni, ja sam konečno dočekala da nema muzike, nema karaoke, nema playlisti, ne želim ništa. Želim da uživam s ljudima koji su mi dragi, koje volim i tako dalje. A, zamisli bend. Zamisli da ti ulaziš i ovako vidiš u dvorištu bend. Kako bi reagovala? Pa šta da kažeš?
Evo rekla, jao, super, hvala. Pa bi se rasplakala. Od muke? Pa ne znam od čega, ali... Žalim se, pa kao šta će mi bend da peva meni, babama, mami, tati, tetki, mislim, stvarno je bila porodica, kao šta sada radimo? Ne znam. Ja ove godine nikad više svadbi, proslava, krštenja, rođenja, znači ne razumete koliko, i stvarno malo... Ono, da. Ne mogu ja, znači stvarno mi toga već će više dosta. Drago mi je što tog benda nije bilo. To za neke druge proslave, kada budu vi organizujete... Za 30. To i nemoj. Misliš da je to daleko? Pa, nažalost, kako godine idu, mislim će to doći brže nego što mislim. Ali, ja mislim dobro, ja... baba, onda ćemo za neke 25. Pa to je već sledeće godine. Ljudi, has, kako vreme brzo leti. Meni je samo bitno, ono što bih svima dala savjet, nemojte trošiti vrijeme na neke stvari koje vam neće značiti za godinu, dve, tri, pet, nervoza oko sitnice i svega, zato što stvarno vrijeme toliko brzo prolazi da je to ono... Zato i kažem to za rođendan, nisam željela sad ponovo, ne znam da znate, to sam pričala za torte, kako sam ja ranije bila na torte. To je ljudi ludilo. Evo nađem 10 torti, poklopam sa svaki deo šta bi ja htjela, pa onda crtam, pa onda mama, jadno, ne znaš, razumeš, šalje tamo, aj molim vas kada ako biste mogli baš ovako ako nađe zamislila, nađe zamislila. Mislim, znaš, ono, komplikacija bez potrebe. Mislim, niko te torte ne gleda toliko se mene. Ja jedva čekam moment kada je torta, želim da jedem i tako dalje. Ove godine, ne. Nema nikada. Još nam ostane 5 kg torte nakon rođendana. Zašto ja volim da uzmem bar 10 kg, jer kao bez 10 kg, pa to nije torta, razumeš? Onda se sva hrana izvazi iz frižidera. To je stvarno nešto što, nadam se, s ovih previše godina, za ove 24 godine, ja sam to stvarno prerasla. Tako da, eto. Mislim čak da smo odgovorili na većinu nekih stvari koje su sad trenutne. Sve što je vezano za fakultet ili tako nešto, zaista Dunja odgovara kroz svoje videe. I da, to sam htjela da spomenem ovdje da ćeš kačiti kod mene, mislim kod mene, na ovaj kanal ćeš kačiti ti videe. Prosto lakše nego sada se otvara novi i tako dalje. Da i onako ne uspijem da ispratim to da snijamo da non stop 3 videa nedeljno, ne mogu da stignem. Možda ću stići tamo od jeseni, ne znam, vidjet ćemo koliko bude zanimljiv život u tom periodu. Ali do tada, ti kad god si slobodna, možemo snimati. Mislili smo čak i da zovemo Stefana jednom u toku leta da snijemo neki mukbang, neki prequel video. Jednom u toku leta. Pa stvarno. Pa to si rekla, mislila sam da ćeš reći jednom tipa u 3 nedelje, 2 nedelje. Pa to, nego ne znam kad će ko na more, ono Dunja će ti sad, Stefan će ti, ja ne znam šta će da radim, ja možda sutra negde odem, prosto vidjet ćemo šta bude. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste gledali, nadam se da ste uživali u ovom mom kratkom šminkanju. Sve što želite da nas pitate, slobodno pitajte u komentarima, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Dunja ćete vidjeti u nekim narednim videima. Kako je sada čudna moja kosa pored tvoje? Zato što moja izgleda jako tajna. Da. A moja izgleda žuto. Nebitno. U svakom slučaju hvala vam što gledali ovaj video. Jedva čekam sad komentare kako zvučimo, isto izgledamo, isto gledamo, isto slično. To je bilo to. Pišite nam ispod šta bi se volili da vam snijemo zajedno i vidimo se uskoro. Ćao! Ćao!